Poštovani gledaoci, ovo je emisija Biseri, ja sam Vanja Bulić, Bora Radišić, moj gost večerašnji. On u jednoj emisiji jednom rekao ovo, parafraza je, kaže, stan ili zgrada u kojoj živi narkoman treba da bude obeležena. Dakle, da piše, u ovoj kući živi narkoman. Mnogi se pobunili i kažu, to je protiv ljudskih prava. Pitaću ga, da li je ili nije? Gospodin Boro, izvolite. Prvo, kako se kaže, gospodin potpukovnič? Da, dobro večer. Potpukovnik i bivši načelnik odeljenja za narkotike i... I šverc. I šverc. Najprostije rečenje. Najprostije. Evo mi sednemo, pošto ova rečenica zaista strašno deluje, a i volio bih da je objasniš. Pa ja sam tu rečenicu pričao pred 35-40 godina. Dobro. Sa motivacijom, znači to nije stvarnost da sad ljudi po zgradama pišu, po vratima i tako dalje. Ja sam samo rekao u tom sistemu da ljudi treba da znaju da u toj zgradi živi lice koje... Ili u stanu. Da budem savremeni, koji konzumira psihoaktivne... To su gluposti, jesu psihoaktivne substance, droga, brate, to je najčistiji izraz za ljude koji žele da saznaju nešto o tome. Znači, treba znati ko u zgradi, ako je narkoman, da vode računa, a na kraju krajeva za svoju decu, a na kraju krajeva ima dobrih ljudi. Što ćeš li da sklone svoju decu? Ne da sklone, nego jednostavno da mogu deci da objasne da to lice koje uživa drogu, kažu da u svom životu... Užasan mi je ovaj izraz uživati u nečemu. Konzumira drogu. Konzumira drogu, u svom životu navuče još 4 do 5 lica na uživanje droge. Zato treba da pričaju, ja to pričam edukativno, znači da ta deca znaju da u njihovoj zgradi živi lice koje konzumira drogu, da roditelji koji mogu da pomognu u toj zgradi tim roditeljima u borbi protiv tog zla, i o tome sam ja hteo da kažem. Međutim, i neke moje kolege koje su radile sa mnom na drogama, koje sam ja edukovao da nauče nešto u vezi tog posla, su se sprdala i ismejavala da to je glupost napisati na vratima, ali ja nisam rekao u tom smislu se bukvalno napiše na vratima. Da se zna i da po mogućstvu da se pomogne tom detetu. E sad, ovo je interesantno, kaže da se zna, ali obično roditelji poslednje saznaju, je li tako? I obično svi se prave ludi, kao eto to je tamo ili nemoj samo da se družiš sa njim, pa sad šta bude? Je li to stvarno tako u stvarnosti? U stvarnosti i jeste i nije. Ima dosta roditelja koji se prave ludi da ne znaju, a znaju, jer ne mogu da shvate da njihovo dete, dobro dete, je otišlo u stranputicu. Ja sam imao dosta slučajeva kad sam razgovarao sa tim klincima da oni kažu da im je preko glave ponašanje njihovih roditelja, pa su oni, sad ćeš da se začudiš, da su oni da bi pokazali roditeljima i tražili pomoć, i da traže pomoć, oni kao legnu u krevet i ostave špric u veni, da roditelji kad vide da krenu u borbu protiv toga. Imalo i tih slučajeva. Čekaj, pa to je stvarno strašno. Strašno. Onda isto si nešto drugo rekao, da o tome sam razmišljao isto, pročitao sam u novinama intervju sa tobom i kaže da roditelj ne bi smeo da bude drug sa svojim detetom. Ja ne znam, psiholozi, ja video sam više psihologa na televiziji koji kažu da treba biti drug i sa svojom decom. Ja jesam policajac, završio sam neku defektologiju, imam 30 godina iskustva na ulici, ja ne mogu da budem načisto da ja mogu biti sa mojim čerkama drug do određenih godina njenog života. Zašto? Zašto? Pa ne možete vi da sedete sa svojom čerkom i sa sinom i da pušite cigare, da pijete kafu. Jer to podrazumeva drugarstvo. Pa onda to je drugarstvo. Oni to misle da je to drugarstvo. Čala je da povuče jedan joint. Tačno tako. To ja podrazumevam poverenje. Poverenje i drugarstvo je dve vrlo, vrlo ozbiljne stvari. Oni roditelji koji svojoj deci nametnu poverenje, kad kažem nametnu, to je malo grubo možda. Pa dobro, nameće se, vaspitanje je u stvari nametanje. Tako je, znači ta deca će biti na pravom putu. To znači da kada ona ili on, neću da kažem jedan i dva, nego ona ili on za decu, dođu u situaciju da probaju drogu, da probaju neku psihoaktivnu substancu, odu kod roditelja da se posavetuju, a toga je vrlo malo. Ja sam imao mlađu ćerku, kad sam dolazio kod tebe, pričao sam svuda, kad sam dolazio kod tebe pre jedno 15-20 godina, ona je meni rekla i začudila me, Ćale, ja kad odem u kafić sa drugaricama i drugovima,
kad padne droga na sto, tvrdim ti da od nas 7, 8, 5, 6 krene da proba tu drogu. Samo ne probaju ona deca koja su vaspitana u kući, koja znaju nešto o tome, ustanu i odu iz društva. E sad ima ovo nešto drugo. Da li oni svi koji probaju će biti narkoman ili ne? Ne. Ne. Ima više vrsta droga. Zato što predrasude su da... Ne, ne. Ima raznih ljudi. Ja sam imao jednog saradnika i jednog čoveka koji se bavio kriminalom, koji je živeo u Holandiji, koji mi je ispričao da kad je uzeo ekstazi, da je taj ekser udario u glavu od jednog puta i da je totalno otišao u auto. Kad se uzima droga prvi put, ona dolazi do nekih promjena organizma. Povraćanje, bol u glavi posle par sati. Obično ta droga koja je heroin pravi od čoveka u tom momentu bezbrižnost, neosećanje prostora, izgubljenog u vremenu, znači sve one probleme koje ste imali do tog puta... Oni su sklonjeni. Sklonjeni. Međutim, kad ta substanca prestane da deluje, vi onda imate mučninu, povraćanje i sve ostale nusprodukte koje čovek ima posle uzimanja prvog puta. Od prvog puta ne može da se postane zavisnik od droge. E sad, ko nastavlja, ko ne? Da li je to nešto što postoji u svakom organizmu pa je različito ili je to stvar psihije? Postoji to, ali postoji problemi. To nije psiha, to su problemi. To nije bolest. Ja se izvinjavam mnogim stručnjacima koji će da me osude ponovo zbog ovoga. To jeste bolest, za mene nije bolest. Jer vi ulazite u tu stvar... Nesvesno. Ne može dete od 14-15 godina da uđe svesno u uzimanje droge. Nego on to gleda na televiziji. Kažite mi u zadnju seriju na televiziji koja nema marihuanu, da glumci, fiktivni glumci u toj seriji, jedan drugome nude marihuanu, da kriminalci šmrkaju to sve javno na televiziji. To jeste edukativna stvar u nekoj situaciji. Ne samo kriminalci. Ma svi redom, svi redom. To jeste edukativno da se vidi da postoji, ali čekajte, mora da postoji i neka obrazovna institucija koja će da objasni mladim ljudima i roditeljima da to je opasno i da to tera u kriminal i u smrt. Čekaj, ali to objašnjavanja nekad je popne se klincima na vrh glave. Kaže, dosta mi ovih što me drže stalno predavanje. A zašto onda ulaze u drogu i zašto onda traže lečenje i zašto onda kažu da su bolesti? Ko sve konzumira? Kažu da to mogu samo bogati sebi da priušte. Nije tačno, to nije nikad bilo tačno. Možda u početku 80-ih godina, ja sam teo da ispričam jedan period kako se koristila droga u Beogradu. Ja sam počeo da radim 76. godine. Znači u tom odeljenju za... To je bilo 4 čoveka u tom odeljenju. Znači i ja i još jedan kolega smo došli kao pripravnici, bilo nas je 6. Tada ja nisam čuo da postoji kokain. Čak ni heroin nije postojao. Postoje marihuana, postojalo je hašiš, hašišovo ulje i opijum. Opijum se donosio iz Makedonije. Makedonski seljaci su, pošto su imali zasađene njive kod makom, zato što je alkaloid Skoplje im plaćalo za određene hektare da zasade zbog lekova i tako dalje. Međutim, pošto je ta cena bila otkupna jedna, a pogačica kad napravi od pola kila kilogram stave u džakove, dođu vozom iz Skoplja i ovde se proda po 5, 6, 10 puta skuplje. Znači, tada je bilo opijum, marihuana, hašiš. Već 85. godine veliki doktori u Srbiji su počeli da leče ljude koji su uživali. Ja se izvinjam što sam ovako malo grub i što malo grubo pričam. Počeli su da leče te ljude koji su uzimali opijum sa heptanonom i sintetikom, znači lekovima, pa su napravili zavisnost ne od opijuma, nego su počeli da prave zavisnost od heptanona, od lekova. Da bi tu zavisnost rešili, onda je ušao heroin, kao svuda u Evropi što je ušao u svetu, onda je ušao heroin 90. godina. Posle toga, 95. 6. intenzivnije je počelo da se koristi kokain. Da li je to sa ratom već ušla? Ne, uopšte, takav je bio trend Evropi i sveta da je počelo da se... Znači, mi ne zaostajemo za svetu. Ne zaostajemo. Mi smo Evropska unija odavno, je li? Možda zakasnimo 2-3 godine. Možda zakasnimo 2-3 godine, ali to je tako. I znalo se putevi.
hašiš, i to ovaj poznati bio Afganac ili Banac hašiš, marihuana isto sa tih krajeva iz Turske, ovaj heroin je dolazio iz Turske, kokain je dolazio sa zapada. I kako se vaša tvorica moli to da zaustavite? Ne, možete da zaustavite. To sam treba da napravim digresiju. Tada su recimo, neću imena da pominjem, od ministara i tako dalje, klinci uživali. Deca, tako. A onda su počeli, jer ja znam, u tom početnom mom policijskom radu, mnogi ljudi koji su se bavili kriminalom su išli gradom i tukli narkomane, zato što koriste drogu, da je to fuj i tako dalje. Sveći su tukli su Beatles-e koji nosi duge kose i narkomane. Pa jeste, sve da. I onda, ali međutim, kako je se to razvio kao biznis, kao veliki novac, onda su počeli i oni da zarade. Međutim, to je ono najgore što takva lica počinju da koriste drogu i onda oni uđu u taj problem. Izmenjena psiha. Tako ide. Sad iskreno, da li tvoji kolega neko ušao u... Jeste, ja nisam teo tebi da govorim nikad ranije, jer nije to što mi je bila sramota, nego to je, ja sam i pričao na kolegijumima da će, pričao sam 88. kad sam postao šef, načelnik sam postao 95. Ja sam tada već 95. govorio da će u službu da se prime ljudi koji su koristili drogu i da će droga biti zastupljena u policiji. Imao sam kolegu... Dogodilo se? Dogodilo se. Ja sam bio na Kosovu 91. 90-91. I kad sam došao na jedan vikend u Beograd, ja sam otišao da obiđem odelenje dole i vidio sam jednog momka koji je nosio jedan lanac koji je imao jedno 150 grama, prepoznan sam lanac. Taj lanac je nosio jedan veliki diler u Beogradu. Pitao sam tamo odakle mu taj lanac, bežali su od mene i onda sam mu kapirao da je taj lanac mu dao taj. Tačno sam znao da je krenuo saradnju. Kad sam došao sa Kosova, prvo što sam uradio, napravio sam ekipu i našli smo ga u dilu. Našli smo mu 2 grama heroina i ja sam insistirao da se isključi iz službe. Neki su hteli da to zataškaju, međutim, ja sam rekao da to ne može da postoji, da jedan policajac u drogama se zna, ceo grad je znao. Banja, to moraš da shvatiš da je ceo grad zna. Njima je bilo, ne zna para koliko hoće da daju, da samo nekog policajca iz droga dovuku u saradnju. A čuo se da vas je pričalo da... I umro je, posle 2 godine je umro. Znači, baš je bio na osnovu. Čuo sam da dileri, kad namirišu decu bogatih ljudi, da plaćaju onima koji rade za njih, daju im pare da ovu decu uvuku, tih 10.000 koje će mu dati, vratit će se kroz 100.000 koliko će ovaj potrošiti. Pa dobro, ima raznih razloga. Znači, odlazenje na žurku da se koristi heroin i kokain. Ne možeš da uđeš u tu žurku ako nisi ponao paketić heroina. Ranije, dok ovo situacije nije bilo, dečko mora da ima paketić heroina za svoju devojku kad uđe u to društvo. Onda se znalo za te žurke ko snabdeva sa heroinom, koje su žurke sa kokainom. Sve se to znalo. I to i danas tako ili ne? I to i danas. Vi sad žurke ne može da prođe, mislim, ja ne mogu sad da tvrdim, ali da ne prođe bez kokaina, to... Ali dobro, vidiš, to kažu, to je kraljevska droga. Kaže, eto, glumci žive po 100 godina u Americi. Pa ne žive po 100 godina, ali dobro. Ne, pa... Dobro, koji diriguju to kako treba, imaju novac i to lepo koriste na odgovarajući način. Kad se pojavljaju stali veštački? Tada, 95. 6. je počelo da se, možda i ranije, ali mi to nismo ukapirali. Jer znam, saradnik mi je jedan rekao, pa tako, 92. 93. da neko lice za koga mi znamo da to radi, iz Amsterdama dolazi i donosi LSD. Kako donosi LSD? Kaže, ma 1000 puta vam je prošao granicu. Kako bre, šta? Pa kaže, kad bude išlo ponovo za Amsterdam, vidi, pronađi taj datum, sačekajte ga na aerodromu i pogledajte mu kad nosi bombonjeru, otvorite mu bombonjeru, onaj gore, znaš, onaj, kao ono što pokriva bombone, to je LSD. Znači, pokrivač je u stvari LSD. Ja kažem, kako bre, šta ti je? Kaže, uradi to, napravi analizu. On sleti sa Amsterdam i dođe. A kako da on to natopi? Sve se to u Amsterdamu uradi. Može da vam urade šta god hoće. Bilo onih nalepnica od Supermana, zbog boljeg šverca.
Svaka ta sličica, A3 format, je podeljena na male kvadratiće koje vi ocepite, koje je natopljena sa LSD-om. I prodaješ kvadratić? Pa ti vi cepate, prodaš, promutaš, to je uživanje. Koje su to cene danas, koje su nekad bile? Danas, prvo da vam kažem, ja dugo već ne radim u službi, ne mogu da znam koje su cene, ali mogu odmah da vam kažem, čim vidim da otkriju 100 kg, 200 kg, 2 tone, 5 tona, znači da je to u velikim količinama. Čim je velika količina, ponuda je veća nego potražnja, znači da je jeftinija droga. Čekaj, u tvoje vreme je bilo onih 600 kg droge u sefu komercijalne banke, ili tako? Tačno. Kako je moglo 600 kg droge da se nađe u sefu jedne banke? Ja sam imao problem posle te, i to nisam teo da objašnjavam, jer sam bio policajac koji je smatrao da mnoge stvari ne treba služba. To je za mene bila službena tajna, sad nije službena tajna. Sećate se vi ministra tadašnjeg žutača koji je rekao da je nepronađeno 600 kg heroina u komercijalnoj banci. Ja to nisam znao da je u komercijalnoj banci. Mene je zvao, kako se zvao, dečko koji je radio u BK, Slavko Beleslin. E, Slavko. Zvao me preko telefona, ja sam pošao na posao, ujutru to je bila frka velika, i on mene pita šta mogu da izjavim na telefon, kako se to zove, u vezi sa tim. Ja kažem, u čemu? Kaže, 600 kg je nađeno, kaže, u komercijalnoj banci. Ja kažem, mogu da ti se javim za 10 minuta, objasniću ti. On kaže, može. Ja odem u kancelariju, pitam sekretariju, koju smo zapravenu imali, pošto moja sekretarica, nikad nisam žudao da imam lepe, zgodne sekretarice, nego je bila žena koja, vi znate onu moju Ljubicu, koja je tu radila 20 godina kao zapisničar i posle je bila sekretarica, jer mene je interesovalo da žena zna svoj posao, da zna svoj posao administrativni, ne mislim ovako. Donesi mi dve depeše, jedna depeša je bila 300, evo ja se toga sećam kao danas, 330 i nešto kilograma je bilo u šalvarama što su prenosili iz Novog Pazara, iz Turske žene, i drugih 300 i nešto kilograma je bilo u onom slovenačkom kamionu koji je uhvaćen i to. Te dve količine su se spojile. Spojile, dobro. I ja kažem onda ovome, slušaj, ta količina nije bila kod mene u policiji. Ako predsjednik suda naloži da ta droga bude u mom podrumu, ta droga će biti u mom podrumu. Sa zapisnikom i sve to. Znači, neko je naložio da ide... Ako je neko naložio da u komercijalnoj banci bude 600 kg... Očekaj, možda su bili na štednji, znaš. Ne, sad možemo mi da pričamo šta god hoće, ja pričam sad pravno onako kako jeste. Sad, kako su oni to politički izvukli i tako dalje i tako dalje. Ali šta da rade s njima da stavaju pamet? A gde će da drže 600 kg? Znači, ja ne ulazim u to da li je bilo ovako ili onako. Ja samo sam rekao, ako je sud, to može se proveriti, što nisu proverili? Sad ću da ti objasnim zbog čega. Što nisu proverili da li je predsjednik suda naložio da se u komercijalnoj banci drži droga? 600 kg. On može da naredi. Imaju sefove, imaju sve, može to da naredi. Ja sam imao dosta u mojim prostorijama droge, pa onda odem kod predsjednika, još Kero, ja mislim da je bila. Jeste. Predsjednik suda, ja kažem, ja više drogu ne mogu da držim u mojim prostorijama, obiće neke prostorije, dajte u vaš depozit suda da... U to vreme sud nije baš mnogo volao da mu u depozitu i njima bude droga i tako dalje. Znači, ne može da držite fizički toliku količinu. Gde ćete da držite toliku količinu? A ja mislim da je počelo i rat, i bio je rat tačno. A dobro, kaži mi, šta se radi sa tom drogom? Ona se pali? Samo da mogu da završim. To vrlo mi je bitno. Znači, to sam ja objašnjavao u generalštabu gore. Imali su majori, potpukovnici, pukovnici, neki da li je to štabno za činove i tako dalje, u Belom dvoru. I dvojice su me navukli, ja mislim, Valjevci, njegovi Valjevci od ovog ministra, i pitaju me za taj slučaj. I ja ovako isto objasnim kao i tebi. Posle 5 dana ja sam imao komplikacije već. Posle godinu dana su me smenili ni krivom ni dužnog i nisu mogli najverovatnije da to meni zaborave. Šta hoću da ti kažem? Nema veze i da su oni sklonili tu drogu i da je trebalo da se napravi neko krivično delo.
Da li se sećate da je on rekao da su tih 600 kilograma bili pripremljeni u paketićima i da je to spaljeno u termoelektrani Tesla, da. Sad vi meni objasnite, gde je on pokazao zapisnik gde je predsjednik suda i dva tužioca i istražni sudija potpisali zapisnik o količini, o težini i kako su spalili termoelektrani. Pa je li spaljeno ili nije? Pa ja upravo pričam. Pa ko to radi? Da li to onda država? Pa, da li to država Šnecu ili pojedinac? Ne. Ja ne kažem da je ta droga nije bila spaljena. Pošto je jedan moj činovnik, vidio sam ga da ubacuje taj, to u koga ja verujem i koje... Ali ja opet kažem, mora da postoji procedura. Procedura je sledeća. Svaku drogu koja se oduzme od lica koja trguju, koja uživaju i tako dalje, pravi se zapisnik, meri se. Ja sam slušao pre neki dan na televiziji u gram, nije tačna informacija, meri se recimo u decimalu, znači 5 grama, 25 stotih. 150 grama, 25 stotih. Znači ne u gram, nego u stote. Ta droga se lepi, upisuje u knjigu koja se dobija od predsjednika suda sa pečatom, sa svim ostalim stvarima i pod rednim brojem zavodite u toku godine taj broj i ta rečenica gde govori o kome je oduzeta, ne sme da se briše, precrtava i ništa ostalo. Ajde sad te opitam, kad to gori, jel se pola Šumadije smeje? Ne, ne. Jer taj dim deluje... Ne, to je malo sad... Ja sam prisustvovao uvek kao i šef i načelnik. To izgleda sledeće. Droga iz gradskog supa ili u drugim supovima gde se oduzme, donese se u gradski sup, dođe marica, jedna ili dve. Jedne godine smo imali negde oko 600 kg marihuane da smo zaplenili, pa je onda moralo dve marice da dođu. To se stavi, ubaci u marice. Prvo dođe predsjednik suda, istražni sudija, tužilac, u moju kancelariju, ja onda dobijem pritisak 180, jer počinjem da razmišljam, ne da je Bože nešto da se dešava. Mi to ne znam. I to valjda ne možda shvatiš, jer on kaže, uzme knjigu i kaže. Pošto je imalo 1000-1100 zaplena godišnje, on kaže, daj mi zaplenu 345. Sva se droga, ja to izbacim na sredinu kancelarije, 345 se nađe, ja kažem, šta sudija želite, hoćete da merite, vi da dovedete da merite veštačenje, on kaže, daj da vidim to. Znači, onog momenta kada ona potpiše meni knjigu i kad dođu policajci, neovisni od nas, i ubace to u maricu, ja neću da dozvolim da bilo ko kaže da nešto muljamo mi na drogama. Da li se ikad razmišljao, Bože, koja je ova količina para, mogle bi lepo da se iskoristi. To je lepa priča, ali samo za one koji stvarno misle da uzimaju para od toga. Ja sam imao sa Lučićem, kako se zove, on kaže, to treba vratiti država da uzme. Ja ne mogu kao čovek koji posle 3 godine sam shvatio šta su droge, koje su to muke, roditelja, dece, države, svega. Sad sam teo deo priče. I samo da završimo. Znači, marice odlaze u termoelektranu Obrenovac, ne mogu da slagaću vas ako kažem treći sprat, to je 25 metra, jer oni to i njihov sprat je 25 metra ili 20. Ljudi, ako neko gleda, da ne zamere. Ja mislim da je 1000-1100 stepeni. Nema dima. Znači, nije dole na ložištu, nego je na trećem spratu. Znači, nema dima, nema... Dobro, tolika temperatura to izgori i zato se tu ispaljuje. Pomenuo si roditelje malopre. Na kakve se sve priče nailazi o roditeljske, dakle, roditeljice, pošto kad uđeš, otkrijete, vi obično nađete onoga, obično su gotovo svaki narkoman i na neki način diluje, ili tako? Da bi preživeo, kad kažem preživeo, da bi mogu da kupio dio. A interesuju te priče roditelja koji ne mogu da se odopru tome pa pomažu svoje deci. Imao sam pukovnika jednog vazduhoplovstva koji je išao da kupuje, prvo je, ga je sin navukao i Zemuna čovek, umre i on i njegov sin. Prvo ga je fingirao sin na način, to je uobičajno. Počinje pretnja telefonom, mi ćemo da ti ubijemo sina, ovo, ono. On nije vaspitao, nije ukapirao. I šta, koliko duguje. A sin organizovao to? Naravno, organizovao. Pa šta će ovi njemu prete? On uzme pare i odnese i plati dugove. Posle sam razgovarao s njim, kaže, joj, sine, nisam samo to radio.
Kaže, išao sam i da kupujem drogu za sina. Kako ste to radili? Pa kaže, evo, ja ga vidim kad padne u krizu, ja izdržim i kad vidim da počne se valja, a to su vrlo ozbiljne muke. Ljudi ne shvataju koje su to muke kad dođe ta narkomanska kriza. I kaže, ja okrenem telefon, pošto sam već bio u tome, i odem, uzmem drogu, donesem mu, kaže, to je čudo. Jedna majka mi je došla, to sam ti pričao, čini mi se jedan put, jedna majka je došla i rekla, Boro, došla sam, nasmejena došla, šta vam je, gospođa? A godinama si pratio u stvari šta se događa? Da, pa ja sam znao, ja nisam znao recimo kako se ko zove, a sa ponadimku gde stanuje i znao u celom gradu kad prođem auto, ja sam znao gde ko stanuje i tako dalje, i tako dalje. Znači, ovo si ženo pratio i znao si njenu muku. Ona je dolazila, ima dosta roditelja kad dođu u kancelariju i prijave svoju decu. I mi dosta puta nađemo drogu koju oni nađu u odeći, to sve, ili ima pametnih i normalnih ljudi koji stvarno... Odmah prijavaju. Zato što znaju da je to put ka izlečenju. E sad, sve zavisi koliko ta osoba... I šta je bilo s ovom majkom? I ova majka kaže, evo danas sam prvi put srećna. Ja kažem, šta, izlečio se mali? Kaže, ne, kaže, sad idem sa njegovog groba, znam gde se nalazi, umro mi je, kaže, nisam ni znao. Kaže, umro je, evo, dolazim sa njegovog groba, pravo kod vas da vam kažem, sad znam gde je, odlazim kod njega, pričam sa njim i lakši mi je, verujte mi, nego kad sam ga gledala kako je izgledao. I kako se osjećaš ti tada? Pa da vam kažem. Tako je banalno pitanje, da se mogu zamisliti. Da vam kažem, ja moram da se pohvalim da sam jedini policajac u SFRJ, SR, i Srbi koji je najduže ostao na drogama. Znači, najduže sam ostao na drogama. Ti si bio na drogama ili si... Ja sam bio na drogama i mlađi inspektor i šef i načelnik. Ne znam tačno da li sam ostao baš u vinku 100%. Puno puta se gledamo gledalo. Puno pitam prijatelja da li malo. Oni kažu, ja, malo si. Ne, ali stvarno, kako je to... To su teške stvari. Kad si roditelj i gledaš muku roditelja koja priča svoje deci. Vi to ne možete shvatiti. Znači, policajac koji radi na drogama mora da bude čovek, po meni. Svi oni koji dođu da tu rade, kao malo pre što si pomenuo, natićemo, koji si pomenuo pare, ko vidi da su to pare tu, taj nema prosperiteta. Ja sam posle godinu i po dana shvatio da nikada neću da se uhvatim za drogu. Šta se desilo? U Daničićevoj ulici kao pripravnik sam otišao sa, jer uvek je tada bilo da mlađe kolege idu sa starijim, i tamo sam vidio tu klinku od 17 godina koja je bila kao Kleopatra. Tako je bila lepa klinka. Vidio sam gde živi, vidio sam majku u očaju. Majka nas je zvala. U očaju, curenje nosa do zemlje, sva umazana, povraćala, sve to. Kad sam je odveo dole u kancelariju, ne ja, nego kolege, pošto sam bio pripravnik, nisam imao na to pravo, nisam imao ni pištolj, ni lisice. I kad sam vidio taj razgovor, koja je ona, kad se malo smirila i sve to, ja nisam mogao da verujem. I onda sam znao da ću istrajati u tom poslu, nemoj da me pogrešno razumete, da ću istrajati u tom poslu, da nikad neću da se latim droge, para i bilo kakvih podmetačina kad je droga u pitanju. Dobro, nisam te razumeo, kad si čuo razgovor, ali kad si vidio kad se sredila... To je strašno, da je ona sa 16 godina išla u Tursku, išla tamo kod Turčina u radnju koju je prodavao, sećam se ko danas, bile su onda diskete one, u disketama je ona donosila drogu u Beograd, šta su joj tamo Turci radili, bavila se prostitucijom, a klinka kao boginjica bila, stvarno. Ona mi je ostala uvek u pamćenju i taj njen izraz, životni izraz me doveo u situaciju. Ne znaš njenu sudbinu dok... Umrla je, znam. Umrla je posle 2-3 godine. Svi oni umiru. Sve zavisi kako roditelji tu decu čuvaju. Ima dosta roditelja koji sebe upropaste drugu decu zbog tog deteta. Znači, zanemare drugu decu, stalno su sa njima, a to znači njima, ipak, bez obzira sve to znači. Sad, ti si zakačio one 80. godine, kad je droga na neki način više nego do tada ušla u ono što je bio novi talas muzike, ili tako? Kad se sjetimo, jedna cela postava, recimo, po meni najbolje rock grupe koju smo ikad imali, EKV, četvorica mogla se skupe koji bi bili fantazija danas da su zajedno.
Kako ste vi to pratili? To je bio Dom omladine, bio tada mesto okupljen SKC. To je bilo Rajićeva, to je bilo Knez Mihajlova. Razna mesta gde se okupljala omladina. Je li to moglo išto da se uradi? To je moglo da se uradi da je država i da je država to htela da uradi. Meni je mnogo žao što sam otišao... Kako to misliš da li htela? Meni je žao što sam otišao u penziju. Ja sam imao misao da osnovim jednu grupu koja bi se bavila estradnim umetnicima, zvezdama i tim ljudima koji su u tom setu, da ih pratimo i da vidimo, tu dosta droge dolazi, dosta para se potroši. Da, onda oni su ljudi kojima se veruje, koji se vole i oni su na neki način propaganda. Evo, kad mene pitaš zašto onda dobije Ekaterina Velika, recimo, on je dobio ili treba da dobije neki skver ili šta je. Meni je to nelogično jer znam šta je sa njim i šta je sa onom, kako se zvala, ona bubnjarka. Ne, u stvari, Magdalena, klavijaturistkinja. Magda i tako dalje, i tako dalje. Ali dobro, to je život. Pa čekamo da u Americi pola glumaca ne bi dobili svoju zvezdu. Tako je, tako je. Ne bi dobili svoju zvezdu. To kaže što je njihov izbor života. To je izbor života i oni nek žive taj život, samo što je to vrlo ozbiljna stvar zbog toga što prevencija gubi. Jer vi imate idole i kako ćete vi kao roditelj, kako ćemo mi kao policajci, kako će država, škola... Da objasniš kad je on uspeo, a takav je bio. Tako je, tako. To je veliki problem. Ja ne kažem da je represija osnov u borbi protiv droga. Prevencija je osnov. Znači ja sam malo promenio ćurak i shvatio sam, ali dobro, to mora da postoji i represija. Sad imamo nešto drugo za vas, policajci kažu ovako. Oni znaju svakog dilera zašto ih puštaju. Je li istina da znate svakog dilera? U principu. Znači, onih starih dilera znamo. Ovih novih. I onih koji se ne drogiraju i koji su financijeri. Ne. Ja moram vam da ti kažem. Ja sam uvek žalio zbog toga. Ja sam ipak bio u službi takvoj i tako je bila konceptirana da sam ja mogao samo da grebem do metar od zemlje. Ne dublje. Ne višlje. Jer da bi se taj problem rešavao, ipak moraju da budu i političke strukture, ništa ih ja ne optužujem, moraju biti u tom poslu. Sjećam se, 90. godine osnovno bila pri Gradskoj skupštini komisija za borbu, kaže ovako, alkoholizma, narkomanija i sekti. Sve to troje, to su tri strašne stvari, sve su zavisne. Ali nisu imali kancelariju, nego su sastajali u hodnicima. Dakle, toliko o tome koliko je država shvatila ozbiljno borbu protiv jednog, drugog i trećeg praktično. A znam zašto da te ovo pitu, izvinjavam se opet. Ljudi kaže, znaju policajci, nego oni sarađuju se na njima, pošto oni drukaju jedni druge, kaže, pa tako, je li to istina ili ne? Postoje policajci koji uđu u kriminal. Svuda postoji, postoji kod nas. Danas ne verujem da može, za današnju situaciju, tvoja tvrdnja je u pravu si. Pošto vidim da oni danas po PS-u nemaju saradnike, njih njoj saradnici ne interesuju i tako dalje, tako da svaki kontakt sa kriminalcima može da se podvede da šuruju sa kriminalcima. U moje vreme ti nisi mogao biti dobar policajac ako nisi imao dobar saradnika. Ti nisi mogao da budeš uspešan policajac. To je doušnik, je li? Doušnik, saradnik, informator, tako se zvalo. Jedne godine, kada je proglašena francuska policija najbolja u Evropi, pa intervju s njihovim ministrom kaže, u čemu je tajna? Kaže, tajna je, kaže, u saradnji kad imate podzemlje, kad vi znate... Kad imate podzemlje, da. Tako je. Doušnik. E sad možemo da pričamo o drugim stvarima koje se ne pričaju, jer to je neka operativnost. Vi da bi imali nekog saradnika, vi morate tom saradniku nešto da država, ja kad kažem država, ne policajac lično, država, a policajac je država. Znači, policajac koji ima svog saradnika, on mora da traži od svog pretpostavljenog, od svog pretpostavljenog, da se to vrati, da se nešto i da, pa ko će da vam nešto učini? A šta je to? Dosta stvari se radi tako što vi amnestirate, a ja opet vama kažem, ako amnestiram, pa ja imam krivično delo. Sad je u redu. Amnestira si da nekoga zločin. Ali sad je u redu. Meni je žao što sad ne radim kao policajac na drogama. Je li to dozvoljeno? Nije. Ali vi zato odete kod sudije. I sudije vam da tu amnestiju i vi... Bog. A šta se sve tu radi? Daje se pare? Kad se kaže operativna veza. Operativna veza je u moje vreme bio informator, saradnik i prijateljska veza. Prijateljska veza u drogama manje više su bili roditelji i manje više oni ljudi koji su blizu droge. Prijateljska veza, recimo moj prijatelj koji ima kafić gde dolaze ti narkomani pa može da mi kaže otprilike.
Informatori su one lica koja su više u kriminalu, ali ne toliko da mogu da mi kažu prave. Saradnik je pravi kriminalac. Šta ti njemu daš za to? Ne da mu ništa, nego ga ja nađem trgovine, ja ga nađem sa 10 grama. Aha, pa mu oprostiš tih 10 grama? Ne oprostim, nego on mora da uđemo u deal, razgovor, kažem deal, ne mislim da bi, nego on uđe u deal i onda kaže, mora da kaže koji je drugi dealer ili od dealera kod koga on kupuje 50-100 grama. Ali on neće ići u zatvor zbog toga? Neće ići u zatvor, ali mu ne dajete da sljedeći put kad ga ponovo uhvatite, da nećete da ga uhapsite i oterate u zatvor. Da ponovo. A iskazi, ovo me interesuje. To je takav dogovor. Oni policajci, ko to ne rade, oni prave veliku grešku. I ima saradnika gde, kad on završi neki deo posla, opet procedurama, jer ja ne mogu da ga isplatim, dođe se do procedure, da se vrati procedura sa novcem, uvek dođe drugi policajac, van droga, koji prisustuje kad se novac daje i tako dalje. Što je to normalno? Ali to je isto procedure s ovima koji su slani da ubijaju ljude po inostranstvu. Eto, ne, to nije moj resor. Ja sam bio sam u resoru za droge. Da, ali onaj Petar Ulman napisa knjigu da je 1560 ljudi ubijeno naše emigracije po naređenju UDBA. Ne znam to. Pa nije to po dobro. Ali nećemo to... To morate ovi iz UDBA da zovete. Dobro, dobro. Nego, nešto drugo. Da li ti znaš odmah kad uđeš u neki stan, da li u toj kući živi narkoman ili ne? Pa ne može da se kaže to 100%, ali prvo mi ne ulazimo u kuću. Ne, mislim ti privatno. Pa da vam kažem, ako je marihuana u pitanju, čini mi se da sam imao izoštren nos za marihuanu. Dobro, jel kažeš to, prijatelji? Jel ti se događa da si morao prijateljima nekima da javiš, znao si im da im je dete ušao negde i koliko je to lako ili teško uraditi? Meni nije bilo teško, jer sam znao da svaka laž... Znači, događalo ti se, ali... Uopšte nisam, ja imam teoriju da kad je droga u pitanju i kad su deca u pitanju, da treba 100% sesti i razgovarati u vezi toga. Ne sme se raditi bez činjenica i bez dokaza. Jer je vrlo ozbiljno kad vi nabedite neku porodicu i neko dete da uživa drogu, a on ne uživa. I to može da napravi veliku, veliku paniku. Slušaj, jednom si mi to pričao, kaže, ulazim u kuću i vidim, kaže, ono, vidi se da tu neka visila slika. Pa se vidi, nedostaje ovo, nema televizora. A, to se, ulazio sam u mnoge bogate kuće. Kad kažem bogate kuće, to su ljudi koji su radili u inostranstvu ili su imali dobra radna mesta. To je pustoš od kuće. Znači, u kući u kojoj je ušla droga kod deca, ćeš reći? Nema šta, to se sve stvari prodaju, ostanu goli zidovi, nema kreveta. Ja sam bio kod jedne žene, čiji je muž bio u inostranstvu 20 godina, oni su spavali na krevetu od novina. Ja nisam mogao da verujem da to postoji. I to dole u stanu od 100-110 kvadrata, kad se vidi zgrada i kad se vidi gde je ovaj stan, kad sam ušao unutra, bio sam frapiran. Znači, oni ne prezaju od ničega. Jesi sretno roditelje koje biju deca kad su u takvim stanjima? Dolazi do tuče, dolazi do ubistava. Evo, zadnje vreme dolazi do ubistava. U moje vreme, znači 80-90-ih, 2000-ih, nije toliko bila slučajeva, ali je bilo slučajeva tuča, stavljanje nož pod grlo, daj pare ili uzimanje sinovca, sestrića, da će da ga baci sa sprata, da se da pare. Šta ti kaže to? Na koji način razgovaraš s tim roditeljima? Ti ne možeš da ga ubediš nikako. Oni to znaju sve. Oni to znaju sve, ali oni se drže za slamčicu i dalje ne drže se za balvan. Ne shvataju da mora da se promeni u toj porodici za 180 stepeni ceo život. Za mnoge nema to. Za mnoge tu nema povratka. Koja je sad granica najmlađeg narkomana koga si ti sreo? Pa ja ne radim već dugo, ali u moje vreme je bilo 13 godina, 14, 15, a ja sad čujem da je to u 6. 7. razredu, sad počinje da se duva marihuana, da se špicevi nalaze u osnovnim školama, da se bave prostitucijom sa 12, 13 godina. To je znak da tu nešto nije u redu. Znači da je potreba za novcem. E sad mi kaže, da li si ti od onih koji su za legalizaciju narkotika ili ne? Gledajući po novinama i po televiziji kako se otkriva 250, 350 kila, vidio si ovo u zadnje vreme, mislim da to sve ide ka legalizaciji. Ako nisi znao, u Makedoniji je legalizovano da se marihuana gaji.
to uzimaju i to je import, znači ne može da ostane na teritoriji Makedonije, ali import za Švajcarsku. I od toga koriste, zašta koriste, neću dolazi. A dobro, nisi mi opet odgovorio, da li si za legalizaciju ili ne? Da li bi se smanjio broj, dakle, ovih tih drastičnih slučaja kada reči? Ja sam od uvek bio protiv legalizacije bilo kojih psihoaktivnih substanci koje mogu da dovedu do psihičkih nestanja ljudi. Međutim, kakva je situacija? Sad kad bi, morao bi da razmislim dobro. Ako bi se samo ostalo, znači moja teorija je, ako bi samo ostao na marihuani, možda bi ja i preko ustiju prebacio da bi bio za legalizaciju. Ali ja sam uvek govorio da je marihuana ulaz ili stanica za drugu stanicu korišćenja heroina, kokaina i sintetike. Mene mnogo plaši sintetika u zadnje vreme. Sintetika je jeftina, laka za dostupna, brza za konzumiranje, znači vi uzmete to kao lek, a razara organizam, razvaljuje mozak. I to je najgore što je probaju uglavnom maloletnici. Tako je. Pošto je jeftino i ulazi i na žurke. Tako je. Čuo sam, kaže, postoje, kad se uzme, traže potrebno enormnu količinu vode unositi u sebi. Onda kaže, zatvore, ima klubova, znaju da je ušlo to. Ali odjednom, kaže, nestalo vode, pokvarilo se. I onda zarađuju na prodaju vode. Svašta se radi, tako da, ne znam, situacija je vrlo alarmantna. Ovo što mi ne znamo na televiziji i ne čujemo da se zaplenilo 100 grama, 200 grama u moje vreme, ja moram da priznam da je bilo manje droge. I onda vi ne možete zaplenite 2 tone. Za mene kad čujem 2 tone, misalna imenica. Ili Šarićevi, koliko da... Ma kaki, to je misalna imenica. Znači, u moje vreme to se smatralo velika zaplena pola kilograma, kilograma. Mi smo na aerodromu, recimo, zaplenimo 16 kilograma u koferu, 50 kilograma navučemo Turčina da dođe u Interkontinental. To je bila količina. Ovo 2 tone, ja tvrdim da to nije zaplena ni policije, ni carine, to je zaplena borbe između klanova. Došli smo do kraja emisije, ti si porodično, šta, koliko dece, unuka? Ja sam deda, 3 unuke, imam 2 ćerke. Kako ih vas pitavaš? Jel te pitaju oni ovo mešte? Ja sam to njima sve objasnio do 15. godine. Ako su nešto razumele, ja mislim da su razumele, jer ćerke ne piju, ne puše, ne drogiraju se, bar ja ne znam. Pa dobro, policajac ne bi moglo baš da ti se to sakri. Pa dobro da vam, da ti kažem. Ali postoji li taj stalni strah? Postoji, postoji, postoji. A to je psihičko stanje čoveka da u datom momentu vi ne znate šta će da se uradi. Međutim, ja sam siguran za moje ćerke da sam ja dovoljno njima objasnio o vezi toga. Kod njih taj strah postoji, ne strah od mene, a i od mene, nego strah da kada to uzimaju i ako bi to počeli da uzimaju, da neće biti normalnog života, da neće biti normalne porodice, da neće biti naših normalnih... E sad me jako interesuje, da li si ti ikad, baš zato što si radio, kaže, ajde da probam to, da vidim kako to izgleda? Ja sam imao jedan problem, u Mađarskoj smo bili gde su Holanđani pravili neki seminar u vezi ljudi koji rade na drogama. I pričali smo tako o prirodnim drogama, znaš, ima veštačke, prirodne i tako dalje, da požurim. I u datom momentu on je izvadio štapiće, one marihuane, kao, e, sad ćemo da pokažemo kako se marihuana izgleda, da probamo. Ja podignem ruku i kažem, da vam kažem, gospodine, da ste u Beogradu na seminaru, ja bi sada uzao lisice i vezao vas. A rekao sam im na to seminaru da Zapad je u stvari taj koji će da uništi prirodne droge. Znači, ja jesam i protiv prirodnih droga. To je znači marihuana, hašiš, kokain i heroin. I oni to hoće da unište, ali zato ćete već nam ubacujete sintetiku. Dakle, jesi probao tada? Nikad nisam probao, zato što ja tvrdim, onaj koji želi, imao ogromnu želju da proba, taj će i da uživa. Zašto bi probao to kad znam o čemu se radi? Sad me ovo interesuje. Ko više upada, muškarci ili žene? Mislim da su žene gadnije sada. Pred moju penziju mislim da sam imao više problema sa ženskim osobama nego sa muškim. Mislim da su one, kad uđu u taj poriv, da idu do kraja. Teže izlaze. Idu do daske.
Boro, drago mi je što si bio u emisiji. Dakle, u emisiji Biseri. Možda još nismo sve rekli, ali ima tu mnoge stvari. Ovo je nepresušna tema. Nadam se da su mnogi roditelji gledali ovo večeras, a više bi volao da su... Mnogi roditelji neće da idu kad ih pozovu na roditeljske sastanke da pričaju o drogama, ne dođu. Više bih volao da počnu se i bavio ti preventni rad, više bih volao da su gledala deca. Naredni put neko pošto gledao si isto interesantan kao Bora, jer to on to zaslužuje i ova emisija. Doviđenja i prijatno.